Hvala predsednice, poštovani građani Srbije, pre svega ovde se i danas pominjala životna sredina, dakle i rudarenje litijuma, takođe isto i sve što se događa vezano za rudnik Bor. Pre svega bih naglasila da inspekcija Ministarstva životne sredine redovno ide u kontrole, dakle izuzetno smo aktivni, naravno da uvek fali inspektora i ti pozivi su stalno otvoreni kako bi mogli u još većoj meri i češće da to obilazimo, ali kada govorimo o rudniku Bor, moram da kažem da smo 7 puta ove godine bili u kontroli, dakle imali smo takođe i pisano neke privredne prestupe, ali smo sugerisali i na obrazavanje izrade studija za određene segmente. Kada govorimo generalno o ministarstvu i dakle drugim subjektima koje kontrolišemo, ja moram da naglasim da smo imali dakle preko 1465 nadzora, preko 190 rešenja izdatih, 1693 dopisa, 42 prekršaja, 7 privrednih prestupa, 77 zabrana i to je sve urađeno na osnovu 64 inspektora koja su svakodnevno po Srbiji. Kada govorimo o svakako litijumu i projektu Rio Tinto, ja moram i danas da podsjetim građane Srbije, baš zato što se skupljaju unapred i zato što su uplašeni, da je to i dalje strah bez ikakvog razloga. Dakle, moram da istaknem još jednom da studija nije poslata ministarstvu. Dakle, niko zvanično nije poslao studiju o kojoj možemo da razgovaramo, na osnovu koje možemo da raspravljamo. Dakle, sve se raspravlja bez činjenica, bez dakle dokumentacije koja je ispred nas. Pominjao se ovde i profesor koji je ekspert verovatno u svojoj oblasti, kao što ste i rekli, jeste, ali se pominjao baš kao neko ko je glasan protiv Rio Tinta i ove vlasti, ali on kao ekspert trebao bi da zna kakve su zakonske procedure, pošto znam da je sarađivao i sa ministarstvom tesno za vreme vlasti Srpske napredne stranke. Tada nije pominjao sve negativne posledice na rudarenje litijuma, ali isto tako sam sigurna, pošto i poznajem profesora lično, dakle da sigurno zna kakve su zakonske procedure koje važe u Republici Srbiji. I zato me izuzetno čudi kako je dozvolio sebi da unapred a priori komentariše, dakle bez činjenica, a nadam se da kada činjenice budu pred svima nama, da će onda dati svoj ekspertski sud. Takođe je narodna poslanica pominjala Savski venac, evo ovde sam zapisala, ali ne mogu da samo vidim zašto je aludirala i na šta konkretno. Što se tiče opštine Savski venac, ja odavno nisam predsednik opštine, nadležnosti inspektora opštinskih nisu, dakle, građevinske, kako bi zaustavili nelegalnu gradnju, ali apelujem na građane, ne samo na opštini Savski venac, nego svuda širom Srbije, ukoliko vide takvu pojavu, da se ona i kazni. Čula sam da je bilo i trake, a već nakon toga šta se događa, to možda prevazilazi nekoga ko vodi stranku na Savskom vencu, ali hvala na svakoj prijavi i sugestiji, dakle, uvek se trudimo da osluškujemo potrebe građana i da postupamo po zakonu. Takođe, Savski venac je opština gde Srpska napredna stranka
je pokazala da radi u korist svih građana, dakle to se pokazalo na prethodnim izborima, iako su mnogi proglašavali pobedu i godinu dana pred izbore, i dakle Srpska napredna stranka će i dalje vredno raditi u korist svakog građanina, dakle i trudit ćemo se da unapredimo centralno gradsku opštinu, ali isto tako i sve opštine u Srbiji, dakle naročito kada govorimo o zaštiti životne sredine. Još jednom da samo istaknem vezano za Rio Tinto i za litijum, dakle bez pune zaštite zdravlja ljudi i životne sredine mi nećemo ništa dozvoliti, dakle ni jedan projekat bilo kojoj kompaniji, ali ukoliko se dokaže suprotno, odnosno da nema negativnog uticaja na životnu sredinu i zdravlje ljudi, tu šansu ne želimo da propustimo i nećemo zarad dobrobiti građana Republike Srbije. A do tad vas molim da svi sačekamo, dakle, studije da se zvanično predaju i da komentarišemo o njima i da čujemo i kritike i pohvale i dobre primere i dakle sve ono što će izaći dakle nakon te studije i u ostalom zvanično će to biti i obaveza ministarstva da odgovori na svaku primedbu. Produžit ćemo rokove sa zakonom koji ćemo usvojiti do kraja godine ovde u Narodnoj skupštini, odnosno imaćete vi narodni poslanici pred vama zakon da možemo da raspravljamo o njemu, gde će se i pooštriti, dakle, upravo sve te mogućnosti i procedure kako bi upravo u skladu sa evropskim zakonima unapredili i naše, dakle one koje to još nisu doživeli sve te promene u skladu sa direktivama Evropske unije. Hvala.